Vinski turizam i tekako ima perspektivu u oplanačkom kraju zahvaljujući mladim vinarima koji uz podršku države osavremenjuju svoje vinarije i proširuju zasade. Vladimir Jokić iz Vinče, mladi je vinar koji je nastavio tradiciju svojih predaka. Trenutno ima 5,5 hektara pod vinogradom, ali će površine, zahvaljujući podršci države, kroz subvencije proširivati. Subvencije, da. Subvencije te tri godine smo, od 2004. smo koristili, peta, šesta, posle deveta i sad nismo ove zadnje dve godine što smo sami to finansirali, ali dobro učestvujemo svake godine. Da nije toga, ja ne znam šta bi radili. Nemanja Petrović iz sela Lipovac, peta generacija koja se bavi uzgojem vinove loze i proizvodnjom vina. I njemu je, kako tvrdi, podrška države vetar u leđa da ispuni zacrtane planove. Ljudima iz okoline i ljudima koji su ljubitelji naših vina je jako interesantna naša priča. Baš iz razloga što kada se dođe u ovo dvorište i u ovu kuću, oseti se ta istorija i tradicija koja se prenosi s kolena na koleno. Kada se uđe ovaj podrum koji je 1934. godine, ljudi su oduševljeni kako su i tada ljudi imali smisla za nešto lepo i kako su i tada imali vizije za budućnost. Praktično taj podrum se i dan danas ovde koristi i smatram da bi ovo trebalo da se sačuva od zaborava, velika bi greota bila sve to zapostaviti i sledeći korak koji bi napravili bi bio najviše oslonjen na subvencije. Tako da praktično subvencije su nam sada jako neophodne. Do sada smo koristili nešto za podizanje vinove loze. Dobijali smo znači za sadni materijal, za stubove, naslon i tako dalje. Pa sada na rodu imamo nekih 4,5 hektara vinograda i imamo plan da u narednoj godini zasadimo još nekih 50 akari gde ćemo zaokružiti na 5 hektara. To je neki trenutni plan, imamo prostor da se proširimo na nekih 7-8 hektara na našem zemljištu. I neke za kasnije ideje je da se još malo nešto dokupi zemlje, da se izađe možda na neke deseta hektara pod vinovom lozom gde vidimo tu neku našu porodičnu priču koja ostaje u domenu male porodične vinarije. Za one koji proizvode kvalitetno grožđe, ali ne proizvode vina, plasman je zagarantovan, zahvaljujući vinariji PIK Oplenac. U našem zasadu imamo preko 30 hektara vinograda, a otkupljujemo sa preko 300 hektara, imamo naših sada 50 dobavljača grožđa iz cele Srbije, tako da nemamo sada onu sliku koja je krasila PIK Oplenac, a to su kolone traktora i prikolica sa grožđem, ali to se nekako sada malo drugačije radi, malo brže, ali trudimo se da svima koji nam se jave izađemo u susret, koji žele da predaju svoje grožđe, mi obilazimo sve naše dobavljače tokom, da kažem, cele vegetativnog perioda. Sa njima sarađujemo intenzivno na kvalitetu i onome što želimo da postignemo od grožđa, tako da to je nešto što pretpostavljam da rade i drugi vinari, ali mi smo na tome dali baš onako velike značaje, znači samo ta kontrola i proizvodnja grožđa i znamenska proizvodnja za određene tipove vina. Kvalitetna vina iz vinarije PIK Oplenac stižu na sve krajeva sveta i prepoznatljiv su brend. Neophodna je samo dobra organizacija u sferi vinskog turizma, koja počinje organizovanim turama i posetama svih 16 vinarija u ovom kraju, kao i degustacijom vina, jer jedino tako gosti mogu proceniti koja su po njihovom ukusu.